Zdravo. Tiko. Čao, mala. Šta si se iznenadio? Jesi me tek sad prepoznao? Ili tako? Aj, priznaj. Prepoznao sam te i onda, ali sve mislim da li si to. Jesam, ja sam to. O, Bože moj, Bože. Si dobro, Tikon? Kako si lepa, jesi. Hvala. Boga mi, super izgledaš. A ako to sme, ne znam sad u tvom kontekstu da li to sa muške strane sme se prihvati, ali veruj mi, top. Ima ona stara polja gladaca unutra jadaca. E, nije nam tako izgledalo, nije nam tako izgledalo kad smo bili u Ateljeu 212, taj strah u operi, pa još ovaj, kako se zove, Luka Grbić, kao ona dolazeća glumačka mlada zvezda, a onda tu sa tobom kao ta bića koja nas gleda od ozgo, govore nam u jednoj novoj predstavi i mogu da vam kažem, tu su vas smestili baš gde treba. Nama se učinilo. Mnogo sam zavoleo tog Luku Grbića. Na prvoj probi, tad sam ga prvi put video uživo, a onda sam se setio posle da sam pre nekoliko godina, on valjda nije ni upisao još bio akademiju, pa smo bili u žiriju u Nišu, Bojana Maljević, Ana Sofrenović i ja, i onda smo Luki Grbiću dali nagradu za debitansku ulogu, recimo. Znači da smo ga primetili i prepoznali taj talent. I sad na prvoj probi tog straha za operu, on čita, ja vidim, i baš sam ga iz prve zavoleo i ceo rad na toj predstavi otprilike. Ja ga i gnjavim mnogo, sve idem za njim pa mu pričam, delim mu neke savete bez veze, valjda ću prestati jednog dana, ali negde mi je ceo rad obeležilo to poznanstvo s njim. Isto tako, asistent režije je bila studentkinja režije, treća godina, kod Alise Stojanović, Anđela Krunić, njim sam isto zavolao. I pozorište je lepo. I posle 40 godina, ja sam već više od 40 godina u pozorištu, lepo je zato što stalno dolaze ti mladi, talentovani ljudi koji vam nekako vrate veru u pozorište i smisao bavljenja tim poslom. Jer mi ponekad to i zaboravimo i zamorimo se. I ja sam na kraju krajeva, tražeći u sebi ponovo taj entuzijazam i čistotu neku koja je neophodna za bavljenje umetnošću. Tako sam sa Vladanom Gajevićem pre tri, sad će biti četiri godine, osnovali smo pozorište Teatrijum u Kapetan Mišinom zdanju, gde smo mi nekad igrali, 83. recimo. Mi smo igrali tamo u režiji Petra Zeca, koji je vodio pozorište Dvorište. Mi smo igrali predstave i bili smo baš srećni. Nekako. I videli smo tu, prvi put smo videli, obično naša pozorišta i pozorište ovo građansko, jel tako, je sagrađeno tako da smo mi u toj kutiji jednoj i publika je u mraku i mi ne vidimo, često ne vidimo publiku. Ja kad igram predstavu, nije predstava, nego kad govorim na Drini Ćuprija, gde god idem, a bio sam svuda, tražim da mi ostave svetlo na publici, da vidim te ljude kojima pričam tu Andrićevu priču. E sad, u pozorištu, tom nekadašnjem Dvorištu, koje je vodio Petar Zec, a pre njega Ras, i tamo su igrali i Petar Kralj i Dušan Golubovski na svojim početcima, i Boro Stjepanović i Petar Božović i koliko sve nije, mnogi, mnogi, mnogi. Tad smo, tih 80. godina, prvi put ja sam video lica publike, jer u Dvorištu mi smo igrali, publika je sedela oko nas, u nekoj vrsti arene, i tu ne može da se osvetli samo scena, nego i bilo je uvek tako neko priručno osvetljenje, i kod nas je sad tako. I onda vidimo lica publike i onda vidimo da publika nije naš kontrolor, sudija, neki autoritet pred kojim treba da strepimo, nego da su to ljudi koji nas gledaju s ljubavlju, s radošću i sa mnogo očekivanja. I onda ta energija publike je pomagala nama da dosegnemo neke slobode i u izrazu glumačkom i tematski na kraju krajeva. I meni je mnogo značilo tad to iskustvo u Dvorištu. I kad god to zaboravim, ja nekako pokušavam da se prisetim pre svake predstave, jer trema je nešto što nas uvek prati. I onda, ako se ne setim i kažem... Ti stvarno još uvek imaš tremu? Da, pa svi imaju tremu. To je neko to uzbuđenje. I
pogotovo najveća je trema kad se nešto dobro odigra. Kad uspete da odigrate nešto u što vi povjerujete da je dobro ili vam kažu da je dobro, i sad taj strah da li ćete moći to reprodukovati sljedeći put. Znaš što ti to pitam? Ja sam sticajem okolnosti imao priliku da nešto radim u jednoj predstavi gdje je Tika igrao. I sad ovo sme mi da pitam jer sam vidio da si u prošlom intervju nešto i pričao o tome. Pričao si o tome da si imao period kada malo popiješ i tako da. Ma ne malo, ja sam mnogo pio. Ne, hoću baš to. Kad kaže i pričao o tome, inače te ne bi pitao. I ne pitam to uopšte. Ja pričam o tome. Ja pričam jer sam ponosan. 1. aprila je bilo 22 godine od kad nisam popio kap alkohola, ali nije to, osim na jednom snimanju greškom rekvizitera ili mojom, sam popio gutljaj. Bilo je stvarni alkohol i onda sam se uplašio i nisam znao. Prvo sam se naljutio, pa se uplašio i tako, onda sam se smeo. Nego najlepše je što nisam nikad poželeo. Bravo. I što je, ja pričam o tome jer mislim da mi je dužnost, prilaze mi ljudi na ulici i kažu ja sam vas slušao na televiziji ili slušala i nije važno i to mi je pomoglo i da pokušam. Zato što postoji jedna u vaspitanju, postoji jedna apologija alkoholizmu od pamtiveka, od tih pesama Vinu do svih silnih pesama kafanskih, gde se slavi i gde isto postoji ta jedna zabluda da kao u redu je ako nije previše, u redu je ako je umereno, ali zašto uopšte? Mislim, ja sam za 22 godine shvatio da sam bio prevaren kad sam bio mlad momak i niko mi nikad nije rekao nemoj da piješ, rekli su mi nemoj toliko da piješ, a ja sam takav. Ja ne mogu malo nešto da radim. Nisi čovjek meni. Ne, kad krenem da radim u pozorištu, ja radim 3 predstave paralelno. Kad snimam, snimam 6 serije. Mislim, imam tu vrstu energije da, ili neke neuroze, ne mogu. Sad se usredsredim samo na jednu stvar. I čini mi se, i kad čitam isto, čitam paralelno nekoliko knjiga. Zašto sam ovo rekao? Ne da iskoristim ovo za gledanost emisije, nego sam htio da kažem da sam bio prisutan u situaciji, to je bio taj period, kada se vidi da ono, i onda kreće predstava. U trenutku kada krene predstava, bez obzira na stanje koje je bilo tog trenutka ovako, Tika igra perfektno. Znači, ne vidi se... Ne, ne, ali ja sam tome prisustvovao. Zato te pitam... U nekom periodu, zbog koncentracije, zbog toga što i zbog mene je verovatno sačuvalo ta neka unutarnja ambicija i želja da se bavim tom profesijom. I onda se više nije moglo i jedno i drugo. A na sceni taj adrenalin ili to uzbuđenje i ta velika koncentracija koju svi mi imamo čini... Ja sam video bezbroj, mnoge svoje prijatelje kad su već bili jako bolesni i izlaze su na scenu da igraju. Meni se to nije dopadalo i mislio sam, pa ne treba, ako si bolestan, nemoj. I publika već vidi i malo je možda nepotrebno. Možda treba ostati kod kuće ili lečiti se, a ne igrati bolestan. Onda su oni rekli, najčešće su rekli, kaže, jedino tad, dok smo na sceni, ništa nas ne boli. Tu postoji u toj koncentraciji glumačkoj ili uopšte, verovatno, kod javnog nastupa, postoji, luči se očigledno neki endorfin ili ne znam šta već, nešto što deluje anestetski, što pomogne ljudima. I ja sam mnogo puta posle odigrane predstave, evo, dešavalo mi se, na primjer, da gostujemo negde u svetu, u ono vreme hiperinflacije, bede i tako. I tamo se osjećamo loše. Ja sa jednom prilikom, ne znam, bio sam u Švajcarskoj i tako, i onda pre predstave odem, vidim u hotelu tu gde smo, vidim onaj aparat za čišćenje cipela i tako stavim cipela, on mi otkine džon. Otkine mi džon, sad ne znam, a nemam para, ne mogu da kupim nove cipela. I onda idem do pozorišta bez džona dole, sa ono, s mokrom čarapu. Nemam, mislim, osjećam se onako glupo u tom svetu koji živi normalno, a mi ovamo, i tek kad se suoči čovjek sa tim normalnim životom u odnosu na ovaj koji mi živimo, onako baš se osjećam bedno. A onda odigam predstavu. Igrali smo Vesna Trivalić i ja predstavu Čorba od Kanarinca. To je bila mnogo dobra predstava i uspešna, i ima snimak na RTS, je snimio, ima na YouTube. I baš sam ponosan na tu predstavu.
Ali onda odigam predstavu i onda odjednom, posle toga, uzmem iz kostima cipele, dobro, ali odjednom ujutru, ja koji ne znam, na primjer, nemački, odjednom čitam novine na nemačkom, mogu da razumem, shvatim, naručujem neko piće, tu kafu i tako na nemačkom. Odjednom kao da vam taj talenat i ta sposobnost da odigrate nešto dobro, kao da vam otvori u podsvesti neke druge sposobnosti i drugu snagu. Ja se mnogo bolje, imao sam bezbroj situacija kad dođem da igram predstavu sa svešću da neću moći da izdržim do kraja. Jer sam bolestan, jer imam probleme, jer sam upravo došao iz bolnice gde je bila moja pokojna mama, jer ne znam zbog čega sve, ja znam da neću moći izdržati celu predstavu i mislim u redu, nek spuste zavesu na pola, ajde pokušat ću pa nek bude šta bude. I onda posle predstave odjednom sve prođe. Odjednom kao da nestanu svi problemi. I nama jeste pozorište neka vrsta dobrog skloništa i skrovišta od ove surove stvarnosti. I onda mi sa tom sposobnošću da napravimo pozorišnu predstavu jesmo dužni da i publici budemo mi neka vrsta pribežišta i skloništa i nekog drugog, da im otvorimo neke druge mogućnosti ili neki drugi način razmišljanja ili sagledavanja sopstvenih problema. Kad čovjek vidi da je, to sam negde kod Meše Selimovića pročitao, da, tako negde, čini mi se, da nam je mnogo toga slično, isto, a skoro sve slično kao i drugim ljudima. Mi zaokupljeni našim ličnim problemima mislimo da ih samo mi imamo. Da se to samo isključivo nama dešava. Pogotovo kad krenu kola nizbrdo. A onda samo malo ako otvorimo oči ili pogledamo neku predstavu ili neki film ili popričamo s nekim, vidimo da to nije samo naš problem. Da ga imaju svi ljudi od uvek, od kako postoji čovečanstvo i da će ga imati uvek i da je život, ta bitka i to rešavanje tih problema. I dok god uspevamo, a uspevamo jer svet očigledno postoji kakav god da je, on postoji i rađaju se deca koja svet čine lepšim, iznova lepšim, iznova lepšim, iznova lepšim, iznova boljim, onda je sve u redu. Tu i umetnost ima, čini mi se, neku veliku ulogu. Veliku. I sve nam se čini da vremenom ima sve veću i veću. Ovde mi imamo priliku da pričamo sa ljudima iz svih sfera. Političari, ekonomisti, bezbednjaci. A kad podvučeš crtu o nekim društvenim fenomenima, pogotovo naše moderne serije, predstave, filmove, u poslednje vreme se bave drugim tematikama. Bave se malim čovekom, ljubavnim problemima, brakom, nasiljem u porodici. Da one zapravo postignu u svesti ljudi, u promišljenju svakodnevnog čoveka, više nego bilo koji govornik za skupštinskom govornicom. Da, verovatno je tako i možda je tu je opravdanost onda bavljenja ovim poslom. Evo, da se vratimo na strahu u operu. Da se vratimo, ja sinoć sam gledao Kraj sveta u tri čina, u Beogradskom dramskom, i onda je ta bila neka ekologija, bila pa i nasilje i tako dalje, na način na koji su oni to prikazali, me natrebao da ponovo revidiram svoje stanovište o nekim stvarima. Strah u operi kao takav, Ceca Bojković i ti, pre svih tu onako istureni. Svi su tu draga. Ne, svi su draga, ali vas dvoje ste ipak nekako napravila. Dobro, ja sam sad, zbog ovih serija u kojima igram poslednjih godina, postao popularan. Ja ranije nisam, mene ljudi nisu prepoznavali. Igrao sam tu veliku seriju Kraj dinastije Obrenović, ali tu sam imao crne brkove i crnu kosu i onda sam mogao u seriji i onda sam mogao nedeljom je emitovana serija. Ja sam ponedeljkom putovao trolejbusom na probu i pričao sa ljudima u trolejbusu o tom glumcu koji igra tog kralja. I ljudi me nisu prepoznavali. Što se dogovarao si? To me mnogo radovalo. Sad me prepoznaju i to mi prija, to je isto deo posla, ali imam svest o tome da je to jedna ograničena stvar, da je to posledica tog što se pojavljujete u kućama učestalo i onda
kad me zaustave na ulici da se slikaju sa mnom, ja se, pa se izvinjavaju kao da mi nisu na smetnji, ja kažem ne, mene raduje to. I raduje me da nekom sa tako malo truda da nekom mogu da učinim neku vrstu zadovoljstva ili da ga usrećim na trenutak, pogotovo deca kad su u pitanju. Strah u operi je zanimljiv, jako zanimljiv tekst od te četiri priče Dina Bucatija, isto otvara bezbroj problema. Meni je najdraža u toj celoj predstavi. Ja sedim, gore smo mi sveci, ja igram jednog potkupljivog, korumpiranog, pokvarenog sveca. Vremenom se starog sveca Markolina, a Luka Grbić igra tog čestitog i čednog mladog sveca. Ali sedim dole u mraku i slušam scenu kad Đilda Sozo, koju igra Svetlana Bojković, čistačica, piše pismo svetom Gančilu i moli ga za pomoć i ona opisuje, kaže, ja sam čistačica u operi, možda tebi, kaže, gore, moj posao izgleda bitan i važan, ali, kaže, u suštini nije, kaže, moram da radim i po kućama i radim nedeljom. I ona tu opisuje svoj život i kaže da ona to čini zbog svog deteta, koje je tako dobro i čedno, koje nikad ništa tuđe nije poželela, a njena ćerka, tu igra Mima Trifunović, Milica, koju mnogo volim. Igrali smo zajedno u predstavi Kafa i cigarete u ateljeju. Ona kaže, mama, sve sam tuđe poželela. I majku u lepim haljinama na šminkanu, i kuće koje ste ne linja, i sok od pomoranđe. To je jako dirljiva scena. I tu, ja znam, jedna... Jelena Mijović je pisala tekst, ja živim s Jelenom Mijović 30 nekog godina i naša deca mnogo vole taj tekst i tu predstavu. I sinoć smo igrali i moja mlađa čerka se kaže kako se raduje kad ja idem da igram tu predstavu i pevaju. I ona i njen dečko su jutros pevali songove iz te predstave. Ali jedna prijateljica je njoj rekla kako se prepoznala ta služavka Đilda Sozo priča o tim ljudima kod kojih čisti, koji je proveravaju, gledaju prstom ispod lavaboa da li je očistila police i tako. I jedna prijateljica je rekla da, kaže, ja sam se prepoznala u toj negativnoj gazdarici kod koje neko čisti. I otvara mnogo tema, predstava, jedna od najvažnijih tema, moja starija ćerka stalno priča o tome, najvažnija tema je ta klasna podeljenost. I sve druge podele. I sve druge, i religijske, i ne znam koje sve podele među ljudima, su otprilike, ako ja nju dobro parafraziram, su posljedica prikrivanja te osnovne i glavne podele. Oni koji uzimaju višak tuđeg rada i oni koji stvaraju sve što to postoji, a za to nisu adekvatno nagrađeni. Te drastične razlike i svet, možda je to sad trenutno najveći problem sveta, što se ta razlika između bogatih i siromašnih, ne postoje više srednji sloj nigde u svetu, čini mi se, ta razlika je sve veća i sve drastičnija. I verovatno u pozadini svih nevolja, nesreća, stoji ta pohlepa, potreba za zgrtanjem i otimanjem onog što pripada svima. Nekom drugom. Svima. Znači i prirodna dobra koja pripadaju svima. Koja se otimaju zarad profita malog broja ljudi. I predstava otvara i tu vrstu teme i to je meni, zbog toga mi je jako bitna predstava, a s druge strane meni kao glumcu je pošto imam samo 4 scene Milena. A navikao sam jadan ili sam iz svoje ambicije. Uglavnom, u ovih 40 i nešto godina kao glumac, ja sam uglavnom igrao one uloge gde uhvatiš na leđa, sve i vučeš po 2-3 sata celu predstavu. Ili 6, kao Faust. Da, i celu predstavu si na sceni i sad sve više volim u skladu sa godinama koje su me stigle, sve više volim te uloge gde se pojavim
na kratko, a ostalo vreme mogu da maltretiram ove mlade glumce i da im delim savete životne. Dragana Đukić, Jelena Đokić, Suzana Lukić, Nenad Čirić, Vladislav Mihajlović, koga smo još zaboravili? Grbića smo spomenuli, Svetlana Vojković. Irena tu svira. Zato ne volim da nabrajem. Da, ali sad smo sve spomenuli i... Možda smo nekog i preskočili. Jedna od većih predstava. Oprostit će nam. Atelija 212, mislim, po broju. Rasprodata je predstava odmah, da, i to je nešto isto što nas veseli. I publika, sinoć smo, evo, igrali, baš je bio veliki aplauz. Igramo ponovo 12. Igramo 9. i 10. maja, to već znamo. U napred. Je meni dve školske drugarice, Dragana Đukić iz prve Beogradske, a Mijovića, mislim, iz osnovne škole, a da generacija mlađa od mene. Ali dobro, ako sam dobro protumačio i sećam se. Ono što hoću da kažem, da ne spominjamo Dalija, kada to nešto se natovari, pa cela predstava treba da se povuče, ali sad ovde sa Sofijom Juričan. A misliš Picasso? A Picasso, da, izvinjam se. Hoću da razmišljam se vreme o predstavljajućoj seriji koja se zove o Andriću. Nobelovac. Jesi mi izbrao koliko puta si Andrića do sada tumačio? Ne, ja govorim na Drini Ćuprija već 20 i nešto godina i sad čini se da sam radio seriju Nobelovac, nekako je uticala na to da me sad ljudi zovu. Neki dan sam igrao u Luksemburgu, pa sam igrao u Parizu, pa sam pre 2-3 dana igrao u Gracu, a onda ću da idem u Doboj, pa u Šamac, i tamo ima Dani Milice Babić, Andrićeve supruge, ona iz Šamca, pa ću da igram u Pljevlja i Žabljak i ko zna sve ne gde ću igrati. I ja volim to da govorim i mogu, kad mi neko kaže bilo gde, ajde kako ono ide, ja mogu celo to da kažem sa velikom radošću. I zato što uživam dok izgovaram taj tekst koji sam usvojio kao da je moj, a opet u njemu otkrivam nove iznova, nove mudrosti. A danas sam, evo, stižem, bukvalno smo završili, Snežana Ivanović, profesor, montažerka, perfekcionista. Danas izbacujemo finalne verzije tih 8 epizoda serije Nobelovac, gde sam se ja pojavio u mnogo pozicija, ali na svakoj poziciji nigde nisam sam, uvek još sa nekim, zato što je lepše zajedno stvarati seriju. Tako da smo je zajedno režirali Boriša Simović i ja, scenariju su pisali Ivan Velisavljević, Jelena Mijović, a Petar Novaković, nije Novaković, Bože, Petar Novaković igra u seriji gotovo godine. Krečana. I ja smo saradnici na scenariju, Novaković Aleksandar, da. Kreatori serije smo Vladimir Roganović, Ivan Velisavljević i ja. Jedino, i Andrića ne igram ja sam, Igor Jurinić, mladi glumac iz Zagreba. I ja igramo Andrića, on igra Andrića u periodu od 14. do 20. godine, a ja od 41. do 61. Milicu Babić igra Selma Alispahić, Branka Šelić igra Veru Stojić, Aleksandar Pleskovinić igra Isidoru Sekulić, Milivoje Obradović igra Milovana Đilasa, Petar Novaković igra Radovana Zogovića, Vladan Gajović igra Rodoljuba Čolakovića i 150 glumaca je. 150. A gde bi trebalo i kada bi trebalo to da bude? To je serija koju je producirao RTS, Radio Televizija Srbije. Mi smo izvršna produkcija. A planira se valjda na jesen ili u ranu zimu da se prikaže. Mi ćemo to sad završiti. Mnogo sam doživeo lepih trenutaka radeći na ovome. Recimo, Predrag Visavljević, kompozitor, mladi kompozitor, kome je ovo verovatno prva serija za koju piše muziku, me tako obradovao nekim svojim kompozicijama, on za svaku scenu piše muziku, da sam ja, na primjer, uputstva koja sam mu dao i ono što sam želeo tu kao muziku u seriji, osim te neke osnovne teme bembaše, ja sam mu rekao, zaboravi sve. Sine, što sam ti ja rekao, zaboravi sve, ti samo ti tako kako ti
misliš, teraj ti to svoje i zaista sam presrećan svaki put kad on isporuči za novu epizodu muziku. I još imam toliko radosnih trenutaka. Mi smo naravno radili vredno i naporno, ali moram isto da kažem da mene kao producenta, izvršnog producenta RTS produkcije, su spasli glumci koji su dolazili spremni. I pošto smo mnogo scena snimali recimo u jednom danu, nikada nismo morali zbog glumaca da ponavljamo. Ako smo ponavljali, ponavljali smo iz tehničkih razloga i ponavljali smo iz nekog drugog razloga, ali su glumci dolazili spremni i svesni nekako nekog značaja teme ili činjenice da se radi serija o nekom koji je zadužio ovaj narod u mnogo, mnogo aspekata. Ono što sam pročitao, što nekako bi ubacio malo pre, ono što si rekao, uvek oni nesvesni da uzimaju od nekog koji je nešto zaradio, a njima treba više, kažeš da ti Andrić je drag i zbog toga što je ceo novčani iznos od te Nobelove nagrade poklonio Bibliotekarskom fondu Bosne i Hercegovine. Pa ko je to uradio? Da je bio svestan te... Ko je to uradio? Ima bezbroj priča o Andriću koji je, kažu, savremenici neki. Ja sam istraživao naravno mnogo i kad sam se ranije pojavljivao u filmu Lajanjena zvezda, sam se pojavio, pa ljudi kažu, dan danas onda ljudi citiraju te replike iz tog filma negde. I sad, evo, kad sam bio u Gracu, mladi studenti iz Banja Luke, ima ih mnogo tamo u Gracu. I onda sam ja posle predstave čak rekao da se nadam da će jednog dana da se vrate u zavičaj i primene to što su naučili. Ne samo ta znanja, nego i način organizovanja života i društva. Od tada još, pa preko TV drame Znakovi, pa preko filma Proleće na poslednjem jezeru, pa pojavio sam se kao Andrić u filmu Žućko. Ja sam samo dobroga video od Andrića, ali su recimo pred 30 godina ili 20, kad sam se pojavio negde u toj ulozi, onda su mi savremenici i ljudi koji su znali Andrića pričali o njemu, neke stvari koje nisam znao, ali sam između ostalog video da su mu često spočitavali da je bio jako sebičan, kaže, i kaže, ne bi ti taj piće platio ili ne znam šta. A onda činjenice kažu da je taj čovjek ceo iznos Nobelove nagrade, ali ceo iznos poklonio u napređenju Bibliotečkog fonda u Bosni i Hercegovini. Meni to mnogo znači. Mnogo mi znači kao model ponašanja. Ja, na primjer, sad kad me zovu da igram u raznim sredinama, na nekoj proslavi biblioteke, bilo gde kad idem, i kad pričam o honoraru i kad me pitaju koliki je moj honorar, ja kažem pa onoliko koliko vi kažete, jer ako je Andrić uspeo da pokloni ceo iznos svoje Nobelove nagrade, mogao i svaka mu čast, mogu ja da poklonim 90% svog honorara, 50%, 10%, 30% ili 100%. Potpuno je sve. I možda će me to učiniti srećnijim nego da dobijem ceo honorar koji može da se potroši na bilo koju glupost. A to zadovoljstvo, moram još ovo da kažem, imam pre, moja mlađa čerka sad studira pozorišnu produkciju, a dok je bila u gimnaziji, onda sam u dva navrata išao tamo da njenim drugovima govorim Andrića. I onda u zbornici mi profesorka srpskog jezika kaže, ja sam, kaže, bila treći razred gimnazije kad ste vi pre 20 godina u Zemunskoj gimnaziji govorili to. I tad sam, kaže, odlučila da studiram književnost. Mene to tako rasplakalo. Pa kao, kaže, šta ćeš veće komplimente da poželiš u životu? Mislim, znači, vredelo je. Vredelo je otići i neko od tih ljudi koji to sluša i koji ima priliku da se suoči sa izgovorenom mudrošću Andrićevom. Možda nekome to utiče na život, nadam se, pozitivno. Mogu nešto da pitam za kraj. Samo neki neće stići, ne znam gde stanuju ovde po Srbiji. Ne znam ni da li imaju prilike da dođu tamo gde ćeš ti to da govoriš. Je li imaš nešto za kraj? Jednu? Iz? Od Andrićevih mud? Ovu, pa za kraj, sad ne znam. Ne mora da bude za kraj, nešto što misliš da bi možda moglo... Koliko vremena, sad ne znam, da bude neka celina.
Da je pa je celina deo... mora biti, ja da. Sad neka... Da, da, kaže, da, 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 ali, ali Mehmet Paša nije mogao da živi bez toga bola ni da dugo uživa u misli na svoju višegradsku zadužbinu. Ubrzo posle završetka posljednjih radova, tek što se most pročuo po svetu, Mehmet Paša je još jednom osjetio bol od crnog sečiva u grudima i to po posljednji put. Jednog petka, dok je ulazio sa svitom u džamiju, prišao mu je neki sulud odrpan derviš sa ispruženom levom rukom za milostinju. Vezir se okrenuo i naredio čovjeku iz pratnje da mu udeli. A derviš je tada iz rukava desne ruke potegao težak kasapski nož i udario njime vezira po sred grudi. Pratnja je sasekla derviša. Vezir i njegov ubica izdahnuli su u istom trenutku. Na sivim pločama ležali su tako, još nekoliko trenutaka, jedan pored drugog. Ubijeni ubica, krupan, punokrvan, raširenih nogu i ruku, kao da je još nošen gnevnim zamahom svog bezumnog udarca, a pored njega veliki vezir. Posljednjih godina života on je omršao i pogurio se, nekako potavnio i ogrubeo u licu i sad je onako razdrljen i gologlav, krvav, savijen i utonuo u se, ličio na ostarelog i premlaćenog seljaka iz visokog sela Sokolovića. Hvala ti. Za ovo izuzetno iskustvo. Ah, ovako, idemo na kratke reklame, a onda nastavljamo za... Kako sad ovo glupo što kažem posle ovog teksta. Reći, da, dajte nam taj predah i onda idemo dalje. Hvala ti, Tiko. Puno sreće, uspeh, zdravlja. Hvala vama. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.